Miloš Živković iz Lazarevca, kreativan mladić sa posebnim potrebama, sa čijim smo radom bili u prilici da se upoznamo kroz brojne reportaže i izložbe, našao je način da nas obraduje i pokaže nam svoje novonastale radove na intimnoj izložbi koju je organizovao na bunaru svog porodičnog doma u Lazarevcu. Evo, razgovaramo sa Milošem Živkovićem. Ja mogu slobodno da kažem jednim od naših najpoznatijih umetnika ovde u Lazarevcu. Miloše, ova korona nikome nije donela ništa lepo. Svi smo se negde zatvorili u kuću i moramo da provodimo vreme uglavnom u kući. Tebi je to, pretpostavljam, jako teško zato što mnogo voliš da se družiš, mnogo voliš ljude i onda si ti rešio da napraviš izložbu patuljaka. Zašto baš patuljci? Pa oni idu u prirodi. Patuljci, pa mi tako oni se vraćaju kod nas u život. I tako sam počeo da pojeno 10 ovi patuljci i tako sam počeo bavim to crtanje. Počeo si da praviš patuljke, da ih šaraš i svi su vedrih i veselih boja. Patuljci, kao što si rekao, žive u šumi, oni su slobodni, a mi se negde zbog cele ove situacije polako vraćamo prirodi. Koliko ti nedostaju drugari, koliko ti nedostaju prijatelji u ovo vreme? Pa dosta dugo. Pa fali mi sve fali. Bazen, dnevni boravak, sve mi fali. Sve ti fali. A kaži mi kako provodiš vreme, kako provodiš dan? Pa super. Sa majkom šetam okolo ceo grad. Prošetam. A kako praviš patuljke? Od čega? Kako se to pravi? Od kotuske. Od veća. Od dušan. I tako. I onda ih ti bojiš? Da. A kaži mi šta nam radi Dula, jel viđaš njega, se družite vas dvojica? Danas idemo ja kod njega. U galeriju? U galeriju. Jel imate neku ideju, jel spremate još neku novu izložbu? Pa spremamo, još mi je dao ideju. Šta ćeš sada praviš, šta je sledeće? Ne znam još. A tek danas treba da vidiš šta je Dule smislio. Dobro, reci mi, ko ti pomaže u ovaj pravljenju? Ja, majka i Nina, nas troje. Možemo li da očekujemo da ćeš napraviti neku izložbu, da ne možemo da je vidimo samo mi ili naši gledalci preko malih ekrana, nego negde u gradu ili negde u galeriji da napravimo izložbu ovih patuljaka? U Simonini. U Simonini će da bude izložba? Da. Hoće patuljci biti izložba? Hoće. Danas ih nosimo kod Dušana, danas se nosimo. Aha, znači patuljci već danas idu u Simonidu pa ćeš nam ti javiti kad će biti otvorena izložba. Da, telefonom. Naravno i da mi dođemo i tebe snimimo. Hoćemo. Kaži mi, si išao skoro u Beograd, je li bilo tamo nešto ili je i tamo sve stalo zbog korona? Pa čuli smo se telefonom. Stalo, sve tamo, stalo. Ova izložba, kako je Dule najavio, zvaće se Miloš i 10 patuljaka, je li tako? A Boga mi će do izložbe da bude malo više od 10 patuljaka. Da. A dobro, reci mi, jel postoji mogućnost kad prođe ovo da napraviš neku izložbu ili ti da organizuješ sa Duletom radionicu pa da zajedno sa svojim drugarima ili iz dnevnog centra ili sa decom iz škole da im pokažeš kako se pravi ovi patuljci pa da napravite zajedno jednu radionicu? Kad smo se dogovorili, onda ćemo da ja pokažem njima da ne bolje. Pa to sam htjela kažem, nisi cici, a hoćeš da pokažeš i ostalima? Hoću. I onda zajedno da napravite jednu zajedničku radionicu? Da. Može tako? Može. Patuljci su probudili njegovu maštu i kreativnost, a na ovaj način Miloš beži od svakodnevice i pronalazi slobodu koja mu je oduzeta.